Nemanja, ja sam u razgovoru sa Mihajlom možda malo i preterao. Rekao kako se ekipi radi, ko dolazi i tako dalje, ali da ih mnogo ne precenimo, imamo i mi svoje vrednosti. Tačno tako, ja se slažem s vama, ali moramo znati da dolazi jedna veoma ozbiljna i iskusna ekipa sa 2-3 veoma ozbiljna igrača kojima možda nije ovo realna slika u ligu koju igraju, iskreno. Još prve dve nedelje došao im je playmaker Kadulović, radi se o jako kvalitetnom i dobrom igraču koji igrao prvu ligu, tako da mislim s njim da ćemo imati mnogo veće muke nego bez njega. Ali iskreno se nadam da uz jaku odbranu i uz dogovor iz točionice i ovo što radimo na trenizima da možemo da ih dobijemo. Da napunimo halu. Da, pre svega da napunimo halu. Želim i ovom prilikom da pozovem publiku što većem broju da dođe. Do proteklih 2-3 utakmice nije bila neka gledanost, iskreno da vam kažem. Menjeni su termini zbog toga, Piroćani su naučili subota 6. Tako da mislim da je ovo sada istina prilika da dođu, da nas podrže i mislim da sa njima kao 6 igrača možemo da dođemo do pobjede.